Prvo, dobar dan svima. Hvala Putevima Srbije što su danas naši domaćini, da tako kažem. Hvala na gostoprimstvu. Veoma je važno sve što smo uradili u prethodnom periodu kada govorimo o oblasti saobraćaja, naročito puteva. Dakle, 350 km autoputeva koje smo pustili u saobraćaj znače mnogo za Srbiju, znače da ona praktično potvrđuje svoj tranzitni položaj. Srbija je mnogo važna zemlja u ovom delu Evrope. Prema tome, što više budemo ulagali, što više ulažemo i puštamo u saobraćaj nove deonice autoputeva, samim tim smo stvarno nezaobilazna ruta u odnosu na neke druge rute, govorim sada ruti 4 koja ide preko Bugarske i Rumunije. Dakle, to je velika stvar i to se sada takođe u ovoj pandemiji pokazuje, jer kada pogledamo kako nam je zaustavljen rast praktično broja automobila koji prolaze našom zemljom, ali sa druge strane ne u tolikom procentu nije smanjen rast naplate putarine. Dakle, imamo manje do 3. augusta 5,4 miliona automobila na našim putevima, to je oko 17% manje odnosu na isti period prošle godine, ali sa druge strane imamo manjak za sada pola milijarde dinara kada govorimo o prihodu od putarine, ali negde 3,5%, ako to iskazujemo u procentima, odnosu na isti period prošle godine. Razlog za to jeste što međunarodni transport i tekako funkcioniše preko Srbije, baš zato što Srbija jeste tranzitna ruta, a naplata za kamione, kao što znate, kod nas putarine je 6 puta viša u odnosu na putarinu za putničke automobile. Dakle, tu negde se borimo sa tim, ali bez obzira na to, COVID jeste uticao i uticaće do kraja godine na prihod od putarine. Neke procene naše iz ministarstva kažu da ćemo mi u odnosu na plan koji su putevi napravili imati sigurno 40 do 45 miliona evra manji prihod od onoga koji smo planirali. To dalje ne znači da mi ne ulažemo u autoputeve. Direktor je rekao 190 km autoputeva rehabilitujemo ove godine. Mi moramo da budemo spremni, mi moramo da imamo dobre uslove za sledeću godinu. Neće ovo večno trajati, završit će se, a samim tim Srbija mora da nastavi i da bude ta ruta koja je toliko važna za ceo deo ove centralne i jugoistočne Evrope. Nadalje, mi smo nastavili radove na autoputevima, novim ništa nije stalo danas, sve funkcioniše i radi, sva gradilišta su otvorena, svi radnici su na tim gradilištima. Mi radimo trenutno preko 200 km novih autoputeva, dakle to je nešto što će ući uskoro za nekoliko godina u ovaj sistem naplate putarina, od Moravskog koridora Rume-Šabac-Loznica, Sremske Rača-Kuzmin. Mi pripremamo tender za autoput Niš-Pločnik, 33 km, bit će raspisan već krajem avgusta. Dakle, u Srbiji se radi i gradi, ali to nam upravo pomaže da možemo da podignemo privredni rast, da možemo da očuvamo, dakle, našu zemlju, životni standard, koliko god je to moguće. I ponavljam još jednom da nikako ne zaboravimo da budemo ta nezaobilazna ruta u ovom delu Evrope. Hvala vam. Onda kada budu bili jasni svi koraci vezano za sastavljanje nove vlade, to će javnosti saznati. Stvar je tu vrlo jasna, na predlog predsednika države, na predlog predsednika naše stranke, bit će i predlog budućih članova vlade i predsednika vlade. Tamo će se odlučivati i nakon toga će javnost za to saznati. Mislim da nam sada slede još neke druge stvari pre nego što se bude formirala vlada. Moja poruka je samo da se vlada svakako ne formira ni u kladionicama, ni u medijima, odnosno ni u tabloidima. Sačekat ćemo lepo da ta vlada bude formirana i da ona bude vredna, radna, efikasna, bolja nego što je ova.